U okviru projekta Eko regioni Banat i Šumadije u ovoj godini realizovana su tri ekološka festivala. Najbolje ekološke skulpture napravljene od reciklažnog materijala bile su nagrađene na ekofestivalima koji su bili organizovani u Kikindi i Batočini. Finalni ekofestival bio je u opštini Topola gde su izabrani najbolji radovi i na kome su ekoporukama obeležili Svetski dan zaštite životne sredine. Ovo današnje okupljanje u opštini Topola je organizacija trećeg po redu ekološkog festivala. Organizacija ekofestivala je u okviru projekta koji kompanija ASA realizuje zajedno sa Austrijskom agencijom za razvoj. Projekat se zove Eko regioni Srbije, Banat i Šumadija i cilj ovog projekta je ekološka edukacija stanovništva u 27 opština koje su uključene u ovom projektu. Tih 27 opština se nalaze u regionima Banat i Šumadija, odnosno u regionima gde kompanija ASA posluje i već posjeduje svoje regionalne centre za upravljanje otpadom. I to su neke opštine koje već, da kažem, gravitiraju u ovim regionima u smislu upravljanja otpadom i korištenja deponija koje se nalaze u njihovom okruženju. Današnji ekofestival u Topoli je završnica jedne komponente projekta i pored ovog ekološkog festivala koji je organizovan u Topoli, organizovali smo u prethodnom periodu još dva ekofestivala. Dan planete Zemlje 22. april je obelažen u Kikindi 24. aprila jednim ekološkim festivalom za region Banata. U regionu Banata, odnosno u opštini Kikinda, smo celu nedelju koja je prethodila danu planete Zemlje obeležili smo kroz Eko dečiju nedelju, koja je pored ekofestivala uključila i organizaciju ekokviza za đake 5. i 6. razreda u takmičenju u znanju o ekologiji. Drugi ekološki festival smo organizovali 5. maja u opštini Batočina, takođe na temu ekologije. Povod za organizaciju ekoloških festivala su bile objavljivanje konkursa za izradu najbolje ekoskulpture, gde su đaci iz osnovnih škola i deca u predškolskim ustanovama, pre svega u ovim opštinama koje su uključene u projekat Eko regioni Srbije, na našu adresu su slali do organizacije ekoloških festivala svoje radove, a naš stručni žiri je do početka samog festivala od svih pristiglih radova izabrao najbolje i na samom ekofestivalu su proglašeni pobednici. Znači, taj ekološki festival u Kikindi i ekološki festival u Batočini su bili, da kažem, kvalifikacioni, a ovaj današnji u Topoli ekofestival je organizovan baš za proglašenje nekih pobednika, onih glavnih pobednika iz ova dva regiona. Današnjim ekofestivalom Grand Prix nagrade, kako smo ih mi nazvali, dobile su dve osnovne škole, jedna iz opštine Kikinda, osnovna škola Jovan Popović, i jedna iz opštine Topola, odnosno iz osnovna škola iz Gornje Šatvarnje. Projekat se ovim ekološkim festivalom današnjim završava u nekoj fazi svih ovih predviđenih aktivnosti kroz projekat. Ono što nam predstoji jesu edukacija u samoj kompaniji ASA, gde ćemo mi zaposleni u kompaniji svoje radnike kroz neke radionice obučiti, odnosno predočiti im znači zaštite životne sredine i aktivnosti koje kompanija radi, a pre svega pokazati da je njihova uloga, samo njihova uloga u kompaniji i uopšte u cijelom sistemu pružanja usluge upravljanja otpadom veoma bitna i da su oni jedna vrlo važna karika za dobro funkcionisanje ovog sistema. Kako se postaje pesnik, to da je? Moramo naći inspiraciju da bi napisali pesmu. I on su pesnik. Pa, šta vi tražite ovdje? Biće hleba, biće mleka, jer mi smo srećna! Ono što je maksima zadovoljstva jeste kada vidite more škola i učenika koji su uključeni, koji su angažovani oko ASA Čistunku festivala, upravo iz razloga što je vrlo važno voditi računa kako o svojoj mentalnoj higijeni, tako o svojoj ličnoj higijeni, dakle i sredini u kojoj obitavamo i živimo. Ono što je najvažnije jeste da ovo nije samo festival koji dovodi poznata književna imena i poznata muzička imena, već se pre svega on oslanja primarno na talenta dece, na njihovu darovitost i pre svega njihovo učešće u životu. Kao što ste i sami videli da je zaista odaziv bio ogroman, da su njihove skulpture koje su pravili od, ajde da uslovno kažemo, od nekulture, dakle od onog otpadnog materijala, nešto što je impresivno, nešto što je kreativno, nešto što je inventivno, dakle i motiv da i ostala deca pre svega rade i da shvate da ništa nije
a da nema svoju vrednost i ništa ne sme da se zove smeće. Dakle, sve je to nešto što vredi, a ako shvatimo da to zaista vredi, manje ćemo štetiti planetu u kojoj živimo. Obeležavajući Svetski dan zaštite biodiverziteta 22. maj, održan je drugi ekofestival u Batočini i to za region Šumadije. Na edukativan način najmlađim sugrađanima Batočine pojašnjena je neophodnost zaštite životne sredine i upravljanja otpadom. Edukativnom i zabavnom programu priključili su se najmlađi iz Batočine i to iz osnovne škole Sveti Sava, srednje škole Nikola Tesla, kao i deca iz preškolskih ustanova Naša mladost i Poletarac. Oni su uz pomoć prijatelja Čistunku veseljavala publiku. Jako mi je veliko zadovoljstvo što sam danas bila u funkciji organizatora ekofestivala na teritoriji opštine Batočina. Naime, ovo je neka, da kažemo, završna faza ekoprojekta Ekoedukacija Dečice. Učestvalo je preko 15 opština sa teritorije Šumadijskog regiona i danas nam je bila čast da ugostimo i više, da kažemo, tih 15 opština, s obzirom da smo dobili radove sa teritorije preko 20 opština ovog okruga. Naime, cilj današnjeg okupljanja je bio izbor za najmaskotu Čistunka i naravno da se zahvalimo i svim građanima opštine Batočina na divnoj saradnji, svim đacima osnovnih srednjih škola, preškolskoj ustanovi, tako da smo danas organizovali ovaj ekofestival na gradskom trgu. Prvo mesto zauzela je osnovna škola Stanislav Srenčević iz Kragujevca. Imali smo dva druga mesta i dva treća mesta, tako da je stiglo jako puno radova i baš da kažem, onako smo zadovoljni sa odzivom uopšte ustanova koje su nam danas, da kažemo, dale podršku na ovom ekofestivalu. Misliš da je smeće nešto što ne vredi i od njega može lepa korist biti i on tako je lako da se reciklira u neštinju svako može naučiti. Svakako je izuzetna čast danas što je ovaj festival održan u Batočini. Batočina je imala zadovoljstvo da bude domaćin ekofestivalu. Ekofestival je počeo 2014. godine, pokrovitelj je ASA i to je naša kompanija koja ima regionalnu deponiju i koja, da budem tako iskren, održava da Batočina bude čista. Edukacija mladih ljudi, edukacija dece koje se u vrtićima, edukacija dece koje se nalaze u osnovi i srednjoj školi, sigurno da je jedan prvi početak akcije se zove Čistunko i ja se nadam da će nam Srbija biti čista zaista. Koliko dugo sarađujete sa ASA-om i da li ste zadovoljni njihovim radom? Pa ASA je naša partnerska kompanija koja je otvorila regionalnu deponiju u Lapovu i osmišljena da bude da snabdeva centralnu Srbiju, zapravo da snabdeva deo Šumadije. Od 2008. godine mi imamo partnerske odnose gde ona nama jednostavno nosi smeće na regionalnu deponiju, vrši reciklažu i svakako da imamo i deo novca i deo prihoda koji pripada i samoj opštini. Usnila je dubog sanak sa Kosova rada, pa se svome milom dragom u naručju jada, pa se svome milom dragom u naručju jada. Prezadovoljni smo programom, prezadovoljni smo i odzivom publike, Bogu hvala, te nas je poslužilo i vreme. I ono što je najvažnije, ja sam sigurna da su svi oni koji su danas propratili makar i delić ovog programa Čistunka i sve što se dešavalo na Karađorđevom trgu u Batočini, poneli jednu lepu poruku da konačno razmišljamo o tome i da zaštitimo našu divnu životnu sredinu i nadam se da ćete poruke preneti drugarima koji danas nisu bili sa nama. Na Bini su se smenjivali najpopularniji dečiji pesnici, glumci i pevači koji su se rado priključili ovoj akciji. Meni druga kaže, papir sa papirom, a plastična boca s plastikom se slaže. Staklo je sa staklom, limenka s limenkom, iz malog vruda, eto reći plaže. Naša mala družina koja se zove Dečija zemlja, mi radimo akciju vezanu za ekologiju već 4 godine u Beogradu, Prljavolje čisto nije isto. I na svaku ovakvu zaista lepu i zdravu ideju odgovaramo vrlo rado i odazivamo se. Ovo je višestruko korisna stvar, ne zato da mi nešto decu naučili, deca znaju vrlo dobro, nego samo da ih podržimo u tome da istraju dok ne porastu u svom znanju o bitnosti i važnosti ekologije.
jer bez toga, Boga mi, uskoro nećemo moći da živimo baš komforno na ovoj zemlji. Malo smo se i suviše mi matori opustili, tako da treba njih da podržimo, da se potrudimo da održimo ovo što nam je ova majka zemlja dala lepo, da bi mogli što duže da živimo na njoj. Ja sam Srećković zato što sam srećan, jer sam upoznao Nikoliju Srećković. Sada će nam reći neke važne stvari. Mnogo sam puta gorko plakala, što nisam lepa kao Tanja. Svi su to znali i ja sam znala da svaki dečak o Tanji sanja. O, znala je to odlično, Tanja. Ja sam ljut na jednu reklamu, jednu veliku kompaniju na televiziji koja se pravi važna, pa onda kada dete traži roza toalet papir, tata kaže on, pa ne, pa to je, čike su ga ofarbale zato što je to od recikliranog papira, kao da je to nešto ružno. I ta velika kompanija nam šalje poruku, da, secite šume, da, uništavajte prirodu da biste bili glavni na tržištu, a kompanija ASA radi nešto sasvim drugo. Hoćemo da sačuvamo prirodu i hoćemo ono što su nama viškovi u životu i što smatramo da nije potrebno, pretvorimo u nešto vrlo korisno. Baš zbog te ljutnje sam se priključio celoj ovoj akciji, a posle toga sam video da je ovo sjajna stvar, pa je pojavio se i drugi razlog. Drugi razlog je taj što nas je ASA dovela u Batočinu. Da nije tako, stalno bih prolazio ovim putem, ne bih mogao da dođem ovdje i da se sretnem sa izuzetno talentovanom decom, mladim piscima, recitatorima, plesačima, sa decom iz vrtića. I to je još jedna lepa stvar što ASA eto, je tim manjim sredinama posvećuje pažnju. Jer kod nas sve što se dešava, dešava se u velikim gradovima, u velikim centrima, a onda se neko ponekad seti i manjih centara. Kao da hoćemo celu Srbiju da preselimo u Beograd, umjesto da je sačuvamo tamo gde jeste najlepša, Batočinu u Batočini, Lajkovac u Lajkovcu, Smederevu u Smederevu. Znači, da živimo u nekom lepom okruženju. Što je škola zgodna, leči lenjost i samoću. 10 ljudi gusara došlo u moj krevet, jedan pao s kreveta, ostalo ih 9 ljudi gusara još ne znaju ko sam, jednog sam uspavao, ostalo ih 8. Slobodno jače. Pitaš me zašto bi ja učestvovao u nečemu što je pre svega preko potrebno ovim mladima koji dolaze, a i dobra opomena ovim matorima da se malo prisete kako treba da se ponašaju u prirodi, kako treba da se ponašaju u svom okruženju, o čemu treba da vode računa. Mogu smo počeli sebično da živimo. Kao bitno je sad šta mi radimo i u ovom trenutku što se dešava, a šta ćemo ostaviti generacijama koje dolaze, to sad kao nema veze. E pa ima, i tekako ima veze. Pa onda i to je jedan od razloga što sam s ovim drugarima našim i drugarima i prijateljima i dece i odraslih, evo ovde, danas u Batočini, pa za neko vreme u Topoli i tako dalje. A gde smo mi kada je reč o ekologiji? Gde smo mi? Pa duboko nesvesni, nažalost. Pa dobro, ja sam igrom slučaja bio svedok kako se ljudi odnose prema prirodi kad su u pitanju obale reka, kad je u pitanju okolina puta i tako dalje i tako dalje. Snimajući serije na raznoraznim terenima u Srbiji, mogu se samo sa žaljenjem da konstatujem da ni jedan serijal nismo mogli da počnemo dok nekih 15-20 kamiona tog smeća treba da uradi posao da bi mi slikali Srbiju da je lepa, da je čista i tako dalje. I svake godine se ponavljalo isto. On se pitao, dobro, da li je moguće bre ljudi da je teško ubaciti to sve u neku kantu za smeće, kontejner. I ako ih ima, ne kaže, ne vjeruješ, lakše im je da zafrljaš onu kesu pa u Moravu ili negde na obalu reke ili izbaci iz kola na put pa ne kupi neko drugi. Tu vrstu neodgovornosti teško da možemo da tolerišemo u ovolikoj meri. Dobrim delom zasluga za ove
katastrofalne poplave, za posledice katastrofnih poplava, ide na dušu upravo takvih ljudi koji se tako odnose prema rekama, prema obalama i tako dalje i tako dalje. Mene je moja tata 1. aprila rodila, 10 godina i 200 grama, napunih malo sutra, moja tata, to jest mama, mnogo je srećan unutra. Ja sam se tati dogodio u prvoaprilskoj drami, srećan što me rodio da lakše bude mami, a mene nije briga za sve na ovom svetu, nek tata ide u školu, ja sam u pubertetu, nema više. Ja sam inače rođen veselog 1. aprila i datum je rođenje da budem veseo. Mi svi ovih godina živimo u nekakvim oskudicama, imamo problema, ali kad krenemo na ovakva susretanja s decom, probleme zakopčamo, to je privatna stvar, ostane to kući i dođemo ovdje. Mislim da je danas bilo zaista u izobilju radosti. Ravnopravni učesnici su bili deca i pesnici, to mi se posebno dopalo. Sretnem dve devojčice, prelepu Milicu i prelepa Emilija. S njima i ja, to mi prija, tako im nekako rekoh. Emilija govorila moju pesmu Raduj se u slavu života, pa ću ja i vaše gledalce pozdraviti bar ovom jednom strofom. Emilija govorila: svako jutro koje svane, uračunaju dan više, kaži danu hvala dane, što me čuvaš i što diše. Hvala vam, dragi moji. U ponedeljak smo nastavili snimanje Fazona i Fora. Za Božić će biti gotovo 15 emisija. Ja više nisam Raša pronalazač. Ršu mi je dao novu ulogu. Sad sam knjigoljub. Kako počne emisija, ja držim knjigu. Onda me oni prekidaju i kažu: šta stalno čitaš i tako dalje. Pa znate šta, ekologija je otkriće 20. veka, a sada je već 21. vek. Pa ja, za koga kažu da već gazim po 9. deceniji, smatram da treba da se pridružim, naročito agitaciji među mladim ljudima, jer samo mladi ljudi će Srbiju učiniti ekološki čistom. Mi stari smo ogrezli u gaženju ekoloških normi. Kakva je Srbija po vama kada je reč o ekologiji? Pa ona je sada bolja. Kad sam se jednom vraćao pre oko 15 godina onom užičkom prugom preko Valjeva, ja sam primetio nešto, da kad sam ja prvi put bio prošao vozom kroz Srbiju, da sam tad video jednu babu kod Paraćina kako ore njivu, a u plug je upregnuta krava. To je, ne samo da je to bio ekološki jedan čudan podatak, ekološki to bi dobar podatak, jer krava đubri tu njivu. Nego to je bio jedan trenutak kad sam video staru Srbiju, Srbiju iz 19. veka. Ona je sve do tih 50. godina 20. veka još uvek živela delom u 19. veku. Sam se pridružio zato što prosto želim da pripomognem tome da malo i sačuvam ovu našu planetu, zato što svakako želim da nam planeta uvek ostane čista i da narod lepo živi narednih puno i puno godina. Također, ASA je jedna sjajna korporacija koja onako prosto pripomaže tome i prosto bih volao da ASA dođe u Beograd. Ko te čuva od kad posmo načeli, od kad mi se vodimo ko niči, ko te voli.
ludo najluđe kao ja. Kada tuga, a omakla napada, kad se spusti, sama reč poklada, ko te voli, ludo najluđe. Da se prvog glasa Srbije sam imala priliku da učestvujem u mnogim humanitarnim akcijama, manifestacijama i prosto nekim događajima u kojima se podiže svest mladih o mnogim problemima. Ovaj put je u pitanju ekologija, mada ja to shvatam i na neki širi način. Mislim da je tu ključna reč poštovanje i prirode i ljudi, mislim da se tako dolazi do krajnjeg nekog cilja. Mislim, kao javna ličnost, da bi to trebalo svako da radi, prosto da je to sem muzike neka druga stavka, da se ljude naravno dobro zabave, ali i da obrate pažnje na neke stvari koje se sve više i više pocenjuju. Tako da mi je drago što su me zvali da učestvujem u ovakoj nekoj manifestaciji, obilazimo više gradova, upoznajem nove ljude, nove gradove, to mi jako prija i prosto mislim da je baš onako jedan lep razlog prosto da spojiš muziku sa ovako nečim. Konkurs za ekološku najmaskotu Čistunka napravljeno od reciklažnog materijala prethodnice festivala, dok su na samom festivalu proglašeni pobednici dodeljene prve tri nagrade. Treće mesto delo osnovne škole Svetozar Marković iz Lapova i Jovan Šerbanović iz Krepoljina, dok drugo mesto osvojile su preškolske ustanove Sunce iz Gornjeg Milanovca i Naša radost iz Rače. Prvo mesto osvojila osnovna škola Stanislav Sremčević iz Kragujevca. Inspiracija je prvenstveno bila širenje ekološke svesti kod dece, znači da promovišemo reciklažu, promovišemo korišćenje tih reciklažnih materijala i sama naša skulptura napravljena je od PET ambalaža, od čepova, od flaša i od materijala koji se recikliraju. Zašto ste baš izabrali robota? Pa mislili smo da je robot pogodan da bude maskota. Jednostavno zanimljiv je deci, ovako je prepoznatljiv i zato smo se odlučili baš da bude robot. Finalni ekofestival bio je u opštini Topola, gde su izabrani najbolji radovi i na kome su ekoporukama obeležili Svetski dan zaštite životne sredine. Na ovom festivalu organizovana je ekološka radionica za decu preškolskog uzrasta i iz osnovnih škola, a i za lokalne samouprave koje su držali ekotreneri. Na konkursu za najmaskotu Čistunka dobitnici Eko Grand Prix nagrada su osnovna škola Jovan Popović iz Kikinde i osnovna škola Živko Tomić iz Donje Šatornje. Kompanija ASA je firma sa kojom naša opština Topola sarađuje od januara meseca tekuće godine i naravno uz tu saradnju i naša škola, osnovna škola Živko Tomić, takođe je krenula u poslovnu saradnju sa ovom kompanijom. Mi smo do sada već imali susrete i druženja sa pomenutom kompanijom u Foto Eko konkursu, gde su nagrađena dva naša učenika. Dodela nagrada je bila u školi, osnovnoj školi Sestre Radović u Belosavcima. Ovom prilikom, povodom ovog današnjeg festivala, učenici naše škole učestvovali su na pozornici sa jednom tačkom koju su pripremali učenici od prvog do četvrtog razreda, ali takođe učestvovali su i na konkursu za maskotu Čistunka. U toku meseca maja organizovali smo razne ekološke radionice. Na tim ekološkim radionicama učenici naših nižih razreda pravili su različite maskote Čistunka i samim tim učestvovali za ovaj današnji festival. Na današnjem festivalu naš učenik prvog razreda Mihajlo Petrović osvojio je nagradu, a samim tim nagrada je imenovana za celu našu školu. Od čega je napravljena figura? Figura je napravljena od plastike, kolaža, papira. Interesantna je zato što je osmišljena kao neko putničko je vozilo. Prema tome, znači, opet kažem, pokazao je tu svrhu i
glavni zadatak ovog eko konkursa? Organizaciju današnjeg eko festivala u Topoli pomogli su nam predstavnici, odnosno opština Topola za obezbeđenje prostora i čitavu organizaciju ovog događaja. Takođe, turistička organizacija opštine Topola je dobrim delom izašla u susret nama, kao i komunalno preduzeće opštine Topola, koje je bilo zaduženo za postavljanje bine, takođe zajedno sa nama za organizaciju čitave ove manifestacije. Takođe, kompanija Sekopak je neko ko nas prati na svim ovim dešavanjima. Oni su bili zastupljeni i na Eko festivalu u Batočini, takođe sa svojom jednom radionicom gde je njihov promo tim pokazivao na praktičan način đacima i deci kako se upravlja otpadom i značaj selekcije upravljanja otpadom. Takođe, pripremili su neke slatkiše i slaniše za učesnike, osveženje takođe za dečicu koja su učestvovala na ekološkim festivalima i znači sve to što su deca iskoristila, što su trebalo uopšte da bace, kasnije su vratili njima i dakle, na praktičan način su oni to sve razvrstali i odložili na tamo gde treba. Eko festivali organizovani su u okviru projekta Eko regioni Srbije, Banat i Šumadije, koji kompanija ASA realizuje kroz svoj edukativni program Čistunko, a uz pomoć Austrijske agencije za razvoj ADA i to u 27 opština.